Dobro jutro, Borivoje, i tebi i svim našim gledalcima iz Pirotske ekonomske škole. Ovog jutra govorimo o nekoliko tema i aktivnosti koje se realizuju u ovoj školi. Počela je školska godina pre nekih mesec dana, a ono što jeste jedna od novina za školu jeste i novo odeljenje, odnosno novi smer koji je prvi put upisan ove školske godine. O tome, ali i o projektima koje se realizuju u ovoj školi, najpre razgovaram sa direktorom škole Marijanom Ćirićem. Direktore, dobro jutro. Hvala vam na vremenu. Dobro jutro vama, dobro jutro kolegi Borivoju i svim vašim gledalcima. Direktore, eto sada, ja sam rekao na početku, 1. septembra, odnosno 3. ove godine, prva generacija službenika u bankarstvu i osiguranju je sela u klupe ekonomske škole. Kako za sada funkcioniše to odeljenje? Jeste novina kada govorimo o vašoj školi? Da, mi smo planom upisa za ovu školsku godinu predvidjeli taj novi obrazovni profil. Konkursom Ministarstva prosvete smo dobili obrazovni profil, umeđu vremenu smo dobili i verifikaciju za taj obrazovni profil, službenik u bankarstvu i osiguranju. I za nas je ovaj profil novina, ipak je to nov nastavni plan i program koji nismo imali. Naravno, kada smo uvodili smer, mi smo radili anketu kod Zavoda za zapošljavanje naših poslovnih partnera da vidimo da postoji potreba za tim kadrom. Šta da vam kažem, za sada su prvi utisci izuzetno dobri, povoljni, znači dobro su deca, dobri učenici, baš sam juče onako virnuo u dnevnik, da vam kažem, sve čiste petice u tom odelenju. Prvo prolazno vreme će biti na tromesečju, za jedno mesec dana, ali kažem, prvi utisci su izuzetno dobri. Znači, čini mi se da smo baš pogodili sa tim smerom. Da, i čini se da te petice u potpunosti opravdavaju interesovanje i veliku konkurenciju koja je bila za upis. Pretpostavljam da je trebalo i dosta bodova čim su takvi učenici. Novina jeste za školu, ali vi iz godine u godinu imate nove obrazovne profile, pogotovo kada govorimo o onom ugostiteljskom delu. Smenjuju se svake školske godine kulinarski i ugostiteljski tehničar. Da, to su dva obrazovna profila koje su možda i najtraženije u školi, ali ne samo naša škola, već u celoj Srbiji. Samo da vam kažem da na tržištu rada ne postoji ni jedna osoba koja je završila taj obrazovni profil, a da čeka na posao. Učenici se uzimaju još dok su u klupama u naše škole, tako da je, kažem, izuzetno bila velika potražnja za tim smerom ima. E sada, kada govorimo o projektima koje škola realizuje, i te kako je važna saradnja sa Evropskom unijom, odnosno sa susednom Bugarskom, i to u okviru Tempus projekata Erasmus Plus. O čemu se radi konkretno u projektu koji je u toku, dakle, počela je realizacija ovog projekta? Da, projekat je počeo da se realizuje 1. juna ove godine. Mi smo prošli, odnosno odobreni za finansiranje projekat preko programa Evropske unije Erasmus Plus, Fundacija Tempus. U toku leta su bili ti administrativni poslovi, sada je ta prva faza gde se održavaju radionice. Znači, mi održavamo radionice iz engleskog jezika, održavamo radionice iz stručnih predmeta, vršeno je testiranje, 12 učenika je prošlo testiranje, sada nastavljamo i čekamo realizaciju projekta koji će biti novembra meseca u Bugarskoj. Šta će sve biti realizovano u okviru ovog projekta? Evo, sada ste rekli u Bugarskoj, dakle, učenici će biti tamo? Da, učenici će biti tamo, oni će biti hoteli i restorani u Bugarskoj, sa njima će biti profesor, ta postoja će trajati 15 dana. Kažem, od 23 učenika, izabrali smo za početak 12, oni su radili testove iz engleskog jezika i stručnih predmeta. Naredne nedelje će ekipa naše škole, pre svega koordinator, ići u Bugarsku, gde treba da potpišemo ugovor sa partnerskom školom iz Bugarske, da se obiđu tih hoteli i restorani gde će deca ići, i kažem, oko 15. novembra kreće prava realizacija tog projekta, gde će oni 10. dana imati radni deo, a 4. dana će biti saradnja sa njihovim vršnjacima, obilazak kulturno-istorijskih spomenika i tako. Pričat ćemo sada o još projekata, vama hvala za ovaj deo razgovora. Dakle, a ekonomska škola između ostalog realizovat će još jedan projekat, i to preko UNICEF-a. UNICEF je odobrio 3 projekta na teritoriji Pirota za 3 škole. Jedina srednja škola jeste ekonomska škola. O tome više sa profesorkom ove škole, Ivanom Stojanović. Ivana, dobro jutro. Dobro jutro. Dakle, govorimo o projektu UNICEF-a, o čemu se zapravo radi. To je projekat koji će tek krenuti da se realizuje. Da,
Kao što ste rekli, ekonomska škola je u projektu UNICEF-a. Projekat je na temu prevencije osipanja učenika. Kao što znamo, postoji niz subjektivnih i objektivnih faktora zbog kojih učenici prerano napuštaju školu, pa je cilj svega ovoga da mi njih upravo zadržimo ovde. Mi smo odradili akcioni plan, trebalo bi da počnemo realizaciju. Tu uključujemo pored tima za prevenciju osipanja i sve nastavnike, roditelje, učenike. Formirali smo i vršnjački tim, tako da će svi raditi na tome da upravo oni koji su u rizičnoj grupi ostanu u školi i da minimalizujemo osipanje, ako je to moguće, potpuno sprečimo. Škole će naravno za ovo dobiti donaciju. Iako smo zadovoljni što smo jedina škola u Pirotu i jedna od 10 škola, samo 10 škola u Srbiji, koja je u ovom projektu, jer smo time dokazali da se poštuje to naš individualizovani rad sa učenicima i naš trud da ih zadržimo ovde. Kada se očekuje da počne realizacija ovog projekta? Eto, pomenuli ste da ste već formirali te timove. Realizacija kreće još koliko ovog meseca, tako da bit ćete obavešteni o svemu. Hvala mnogo, Ivo. Hvala vama. Dakle, ekonomska škola, da kažemo samo još podatak, da ove školske godine ima 463 učenika u pet smerova. Čuli ste da se jedan smer koji se tiče ugostiteljske struke smenjuje iz godine u godinu. U jedne godine je to kulinarski, jedan ugostiteljski tehničar, novi smer od ove godine. Da kažemo samo još podatak da je danas i Svetski dan učitelja, eto, kada govorimo o obrazovanju, i da se on obeležava od 1993. godine, i eto, svim učiteljima čestitamo ovaj dan.